Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću pripremati jedno vrlo neobično jelo, ali izuzetno lako za pripremu, a još ukusnije za jesti jer ima dosta povrća u sebi, a boga mi ima i mesa. Ja sam ovdje već obarila da ne bismo gubili vreme, odnosno skuvala jednu svinjsku butkicu. Možete i juneću, teleću, kako god vi volite. Baš sam je onako lepo skuvala. I izvadit ću je iz vode da bih normalno očistila i skinula kosti. Ovu vodu ću iskoristiti za nalivanje. Pre nego što budem očistila od kosti ovu butkicu, za nju mi je potrebno i ovako jedno dve glavičice belog luka ili jedna, zavisno koliko volite, i potreban mi je peršun. A sada mogu krenuti sa daljom pripremom. Evo ovako, ja tu imam dve glavice crnog luka, imam paprike kao što vidite, imam tu i papričice i paradajz, normalno začine. Prvo što ću raditi, da stavim u ovaj wok tiganj. Nadam se da vam se sviđa ovaj tiganj. Jako je lep i jako je kvalitetan, mogu vam reći. Vidjet ćemo kako se u njemu prži. Koliko ja znam, ne lepi se i baš je baš ono, baš ekstra kvaliteta. Papriku koju imam, koju sam pripremila, očistit ću od semenke i od peteljke, normalno. Ovako. Pripremit ćemo to, ali pre nego što krenem sa rezanjem paprike i papričice, izrezat ću crni luk. 2 do 3 glavice, zavisno koliko volite, ali nemojte sitno rezati, nego ovako na režnjive ili na polumesece, kako ih ja zovem. I stavit ćemo lagano da se luk prži, a možete i malo dolivati ovu vodu od butkice, jer će dati jedan baš zaista lep ukus. Stavit ćemo tiganj. Dok luk se lagano dinsta, ja ću papriku izrezati. Možete malo krupnije komade, a možete i onako osrednje, što bih ja rekla, jer ovo je nešto slično kao sataraš, samo što ću ja to sve staviti u rernu. No, ostanite sa mnom na kanalu pa ćete vidjeti kako ću ja to pripremiti, jedno zaista ukusno jelo, prepuno, što rekao, povrća, i nema kome se ne svidi i nema kome nije potražio recept. Možete to pripremiti od kolenice, od butkice, kako god vam je volja i ono što imate normalno, a boga mi ima za celu porodicu, ima ovakvi jedan ručak. Evo, kad ću izrezati papriku i papričice, vidite, ja sam izvadila ovako semenke, pripremila ih da mogu da ih lepo izrežem, a da ne bude ovo jelo previše ljuto. Mi volimo ljuto, da bude malo ljuto, ali ne previše. Evo ovako, kao što vidite, luk se malo propržio, dobio malo staklastu boju i mogu dodati izrezanu papriku i papričice. Onda ću nastaviti sa prženjem. Evo, kao što vidite, povremeno dolivam pomalo ovog bujona od butkice, ove vode, i na nekoj tihoj temperaturi lagano dinstam za luk zajedno sa paprikom, pošto je ovo paprika zajeva, ona je ovako malo deblja, punija, sočnija paprika, ali je znatno ukusnija od zelene paprike, bar po meni. Ali traži malo više da se normalno prži, zato je ovako poklopim i dodam bujon. Paradajz sam narezala, kao što vidite, pripremila sam, ali moram da se čekam da paprika baš onako smekša. Za to vreme ja ću pripremiti ovu butkicu. To je bar lako i jednostavno ću iskidati na
komadiće, ali nemojte previše sitne. A ovako, u ovu burkicu ja ću dodati peršun. Prilike negdje pola vezice. I dodat ću one dve glavičice belog luka, ali stisnut ću kroz presu. Osim toga, u butkicu ću dodati ovako ovu crvenu začinsku papriku i biber. Tu neću dodavati so, zato što ona sama po sebi normalno slana. Sad probajte, ako nije dovoljno slana, onda dodajte. Ali ja mislim da neće trebati. Jednostavno ovako utrljajte ovaj beo luka u ovu butkicu i ovaj peršun i začinsku papriku i ostavite dok se sve ovo lepo ne isprži, a onda ćemo krenuti dalje sa radom. Evo ovako, nakon što je paprika malo smekšala, možete skinuti poklopac ako koristite ovako ovu crvenu papriku i pustite normalno da tečnost ispari i da se ona tako još malo proprži, a onda ću dodati paradajz. Kao kod sataraša, u stvari ovo je neka vrsta sataraša, ali sa butkicom. Vidjet ćete u ostalom, kao što rekao, ostanite sa mnom. Odgledajte video do kraja i vidjet ćete sami postupak rada. Verujem da će vam se dopasti. Ako voda je malo isparila, paprika je smekšala i mogu dodati i paradajz. I pustit ćemo da se to onako baš lepo isprži. Evo, kao što vidite, i paradajz se već utrčkao. Mogu da dodam začin. Ja ću dodati ovako malo suvi začin. A normalno vi dobijete začin koji vi volite i u kolikoj meri smatrate da je dovoljno za količinu koju vi pripremate. Doći malo bibera. Ovako, pustite samo jedno nekoliko sekundi do pola minuta da se istope ovi začini. Ja ću ovo sve lepo preručiti u jednu tepsiju. A pogledajte kakav divan tiganj. Nigde traga o prženju. Nakon što sam ovako preručila ovo, dodat ću i butkicu. Jednostavno butkicu rasporedite. E sad, neko voli da na ovako nešto doda lovorov list. Ako volite, možete dodati slobodno. Mogu vam reći da je ovo jedan pravi specijalitet gurmanski i da se nećete pokajati ako budete ovako nešto pripremili. Rasporedite da svuda ima, normalno kad se sipa. E tako. E, ono što ću ja još dodati, to je krompir. Ako vi volite, možete dodati i vi. Ovako jednostavno ću da između zabodem. Rerno sam uključila na 200 stepeni da se zagreje. I ovako rasporedite krompir i ubacit ćemo da se peče normalno. Evo, dragi moji prijatelji, kako izgleda butkica u satarašu ili sataraš sa butkicom uz malo krompirića. Ja se nadam da ćete probati ovako nešto i verujte, nećete se razočarati. Ovo ne samo da je jedno ukusno jelo, već i ovako lepo izgleda, a ima ga, boga mi, za celu porodicu, pa čak i za goste. Verujte, možete dočekati ovako neke goste i nećete se obrukati, jer ovo je zaista jedno fantastično gurmansko jelo. Možete uz to dodati
još možda krompira, ali po meni ne bi trebalo više. Sasvim je dovoljno i ovo što ima. Možete malo nekog sira ili šta već vi volite. Zaista, zaista ukusno i ovako lepo izgleda. Ja se nadam da će vam se svidjeti. Nama se sviđa i mi ovo vrlo često pripremamo. To je što ja kažem dosta, pa čak i previše. Čekajte malo ovako da to mi ovo krasimo. Pogledajte kako predivno izgleda. U samom tanjiru je fantastično, baš kao u nekom restoranu. Dragi moji prijatelji, to je bilo za danas sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko. Ćao prijatelji!